Ja moram još jednom da iskoristim priliku da se izvinim građanima Smederevske Palanke zbog nestašice vode. Imali smo, kao što je direktor rekao, pukao nam je glavni vod u prethodne dva dana. Imali smo zaista velikih pucanja i gubitaka vode i zaista je bilo nestašice vode u većini nego što je to do sada bio slučaj. Mogu da kažem da smo imali prekjuče sastanak sa UNDP-om koji finansira 9 miliona dinara izgradnju i revitalizaciju 10 bunara i 10 novih pumpi i siguran sam da od 15. juna opština Smederevska Palanka neće imati uopšte problema sa vodosnabdevanjem jer ćemo preko UNDP-a. Ja se zahvaljujem Evropskoj zajednici još jednom na pomoći. Od tih skoro 10 miliona dinara, između 8 i 10 miliona dinara, izgradnju tih 10 novih bunara i dobijanjem 10 novih pumpi imati kompletno rešen problem sa vodosnabdevanjem. Već sada se rade bunari u Trnuču i trebali bi za 2 ili 3 dana da imamo konstantno vodosnabdevanje. Dešavaju se pucanja, cevi su azbestne, što su po kvalitetu najlošije. To su cevi mreža koja je rađena od 63. godine pa na ovamo. Zaista je veliko pucanje, kada dođe do tog pucanja ne možete vi zameniti cev, iskopati, pronaći, detektovati pre svega gde se nalazi gubitak za bukvalno sat, dva ili tri, nemamo prosto tu mehanizaciju potrebnu koja bi mogla površinski da pronađe gde se pukla. Ja razumem da je sada zaista katastrofalno da nemate vode, to se dešava već 20 godina u Smederevskoj Palanci, ali od 15. juna više tih problema nećemo imati. Naravno da moramo, govorio sam prošli put o tome, ispoštovati svu proceduru UNDP-a i Evropske zajednice. Imali smo, kao što sam rekao, prekjuče sastanak, ne možemo nikako da skratimo rokove i nabavke i tendera i ponuđača. Naravno, one ko onda je sredstva morate se upodobiti i biti kompatibilni sa njihovim zahtevima, ali do 15. juna se očekuje da Smederevska Palanka nema problem sa nestašicom vode, a već je od narednih 2 ili 3 dana kada budemo krenuli sa popravkom prvi bunar u Trnuču, građani osetiti da će imati više vode.